Danas se nalazimo na jednom od najpoznatijih izletišta. U pitanju je izletište Jas, koje je dobilo novo ruho. Novo ruho, za to su zaslužni dva Aleksinčanina, koji su svoje humana dela učinili tako što su radili kupice. U pitanju je Negoslav i Slobodan Cvetković. A ja sada idem sa mojim današnjim sagovornicima da pričam o današnjim temama koje radimo. Vi pratite Aleksinac net. Evo danas se nalazimo na Jazu sa Jelenom Mirković. Jelena, ti si osvojila dve nagrade. Na dva različita portala proglašena si za najlepšinčanku godine. Ja koliko vidim, tebi se bliži i treća nagrada, smeši se prosto tvojim humanim radom. Očekujem da će i neko treći da se oglaši da tebe nagradi tom nagradu. Jelena, o čemu se radi? Ko je sad akcija u pitanju i šta se trenutno dešava u našem gradu što se tiče humanog rada? Što se tiče humanog rada, prvo hvala na ovim lepim rečima u uvodu. Što se tiče humanog rada, trenutno nam je prioritet da sredimo dečje odeljenje opšte bolnice u Aleksincu. Na neku inicijativu moju i Vesne iz Vera Ljubav Nada, a u saradnji sa glavnom sestrom Oliverom Jeremić, došli smo spontano zajedničkim snagama na tu ideju da malo poboljšamo kvalitet boravka toj deci, roditeljima i samom osobi. Jelena, šta je sve prikupljeno od materijala, od novčanih sredstava? Kako ste vi organizovali samo tu humanitarnu akciju? Prvenstveno smo sa majstorima videli koja je kvadratura u pitanju, ima nekih 650 kvadrata i dobili smo spisak materijala, šta je potrebno, šta su njihovi planovi, tako da smo prvu neku tu cifru od 100.000 sakupili u vidu materijala, preko 100.000 novčanih donacija poručene su tri klime. Imamo i puno donacija u smislu peškira, inhalatora, aparata za merenje pritiska, toplomera, a sada radimo na knaufu zato što imamo ideju da napravimo deci trpezariju da ne bi jela u sobama i na poslužavnicima. Iza svega ovoga stoji udruženje Suncokreti i Vera Ljubav Nada. Vera Ljubav Nada, tako je, Jelena. Šta je još prikupljeno od materijala što se tiče toga? Da li su učestvovali privatnici iz našeg grada ili obični ljudi? Ko je sve učestvovalo tu? Da ne pominjemo sada neki ljude, da ne zaboravimo, ali čisto naravno, okvirno. Okvirno mogu da kažem da su se na moju sreću pronašli svi u ovoj priči, kao roditelji, kao sugrađani, svi privatnici sa stovarištima, sa farbarama, kao i privatna lica koje su vlasnici nekih firmi ili uopšte ljudi koji me sreću svakog dana na ulici, donirali su novac, tako da idemo možda na još neku novu klimu, možda neki TV, električnu bravu, nešto da ih malo modernizujemo i da im bude bolji ostanak u tom odeljenju. Jelena, drago mi je što činiš dobro delo za naš grad i što se to dobro delo širi, zato što svi ostali privatnici i ljudi velikog srca učestvuju u to. Onda ćemo završiti našu današnju priču. U tiče bazara, onome po čemu je vaše udruženje poznato, a i ti sama. Šta nam se bliži, to ja sam čula da nešto dešava u nedelju u našem gradu, pa nam objasni, evo naši pratioci da mogu da se upute u to i da dođu na prosto na taj bazar da kupe, o čemu je reč? Nešto se kuva. Kuva se Ruski bazar u nedelju zajedno sa Suncokretima. Naša Ruskinja učestvuje tako što će pripremati na licu mesta. Ljudi će kupiti vruću hranu. Ne znam tačno imena specijaliteta, ali verujem da je sve ukusno i novac ide za dečje odeljenje. Pripajamo sa ovim da kupimo nešto šta fali, možda neki TV ili slično. Jelena, u vašem udruženju uvek nekih novina. Evo sada i ruska kuhinja. Prosto, za neke građane našeg grada je to iznenađenje. Yes. Da li se priprema slučajno još neke bazar u budućem periodu? Pa s obzirom da smo na ovako divnom mestu, pojačani nekim novim lepim klupama, možda bude organizovan i neki bazar ovde, pa da nešto roštiljamo i tako ispromovišemo Jaz, ekologiju, lepu prirodu, a i da pritom nekom pomognemo na humanitarni način. O tom potom radit ćemo za Ivonu Čolović, ali ovo je nešto što je trenutno aktuelno. Jelena, hvala ti puno što govoriš za Aleksinac net i ne znam šta ti kažem, stvarno hvala ti što činiš dobra dela za naš grad, a evo pred nama je i Rudarski tango,
koju je napisao Savomir Vasić, a naravno fotografiju izradio Hadži Miodrag Miladinović, pa ćemo mi joj jedan ostati malo da prelistamo ovaj rudarski tango. Može. A, još jednom da kažem. 10. mart u 11 preko puta pošte, Ruski bazar, dođite da jedemo malo rusku kuvanu hranu. To i još nešto, svako ko želi da učestvuje za odeljenje dečije u Aleksincu, može da donira Jeleni i Udruženju Suncokretima za kupovinu materijala ili kupovinu nekih stvari koje je potrebno. Tako da, sve je dobrodošlo. Tako naravno, sve, sve. Ništa, mi idemo da se bacimo na tango, a vi pratite Aleksi na cvet. Pozdrav! Moj drugi sagovornik je majstor fotografije Hadži Miodrag Miladinović. Dobar dan. Dobar dan. Kako provodite vreme ovde na jazu, da li je vama jaz inspiracija za fotografisanje? Ja skoro svakodnevno prolazim ovde, krenem u šetnju pored Moravice, pa onda nastavim kroz jaz prema Vakupu, onda napravim jedan krug gore uz brdo, pa se opet vratim kroz jaz i tako već i svakoga dana idem u šetnju i veoma sam zadovoljan ovde, napravio sam mnogo fotografija. Ovo drveće mi je inspiracija, ove topole su veoma inspirativne za fotografiju, tako da ja kroz šetnju napravim i po neku fotografiju. Mićo, ja sam čuo da je bila neka promocija knjige, odnosno rudarskog tanga u Kruševcu. Kako je protekla ta promocija? Po meni je ta promocija izuzetno dobro protekla. Ta gospođa Jelena Petronijević, koja je urednik u Kruševarskom centru, je veoma dobro pripremljena i izuzetno je dobro vodila program. Mi smo učestvovali, Slavomir Vasić i ja sam izuzetno zadovoljan tom promocijom knjige. A ono što sam zaboravio da te pitam jeste, da li kada dođeš da fotografiš ovde na jazu, da li ovde ima ljudi, da li ovde ima kruševe? Da, juče sam ovde prošao i bio je lep dan i sve ove klupe su bile zauzete sa ljudima koji su tu sedeli. Ja mislim da su bili mladi ljudi, ponekad ima i stariji, tu ima ljudi koji pecaju, tako da je ovaj jaz izuzetno posvećen. I ja sam zadovoljan tim jazom. Znači tu često, tako da ću svakog dana prolazi. Tako je, Mića, što se tiče novine na jazu, to jesu nove kupice. Da. Koje se svake godine malte ne menjaju jer postoje ljudi koji to uništavaju, ali lepo je vidjeti nove kupice. Juče kad sam ovde prošao, tu su bili ljudi, tako da ja baš sam hteo da vidim kako to izgleda, ali nisam, zato što su tu sedeli ljudi. Sedeli, da. Dobro, Mića, da li se sprema neka tvoja izložba u skorije vreme? Pa eto, Kruševački centar za kulturu je, odnosno likovni program, raspisali su konkurs za izlagačku aktivnost za 2024. godinu. Ja sam konkurisao, poslao sam svu dokumentaciju koju su oni tražili i prihvatili su moju izložbu. Sada kad je bila promocija, razgovarao sam sa tom urednicom likovnog programa i dogovorili smo otprilike da izložba bude u septembru. Oni su nešto hteli ranije, međutim, pošto preko leta je manje publike, mislim da septembar je sasvim dobar termin za izložbu, zato što se ljudi vraćaju sa mora, deca idu u školu, tako da mislim bit će posvećena izložba. Mićo, hvala ti puno što govoriš za Aleksi na cvet. Ti si takođe naš saradnik koji verno, radno radi sa nama i ništa. Preporučujem svima da nabave rudarski tango i da isprate samu knjigu koja je prepuna fotografija. Da, svi su zadovoljni, evo, tu negde ima i mojih fotografija u toj knjizi, tako da svi su zadovoljni tom knjigom. Ja sam posebno zadovoljan kad vidim da ljudi to lepo prihvataju. Tako, hvala ti, Mićo, još jednom, a vi ostanite uz Aleksi na cvet.